Da li ste čuli za Zakopane? To je mesto koje nudi staze za skijanje, opušteno termalnim banjama i savršen city break. Ako sve ovo ima na jednom mestu, ovo je to. Na kanalu ste Bole und Reisen i danas vas vodim u Zakopane. Poljske nade da privuku što više turista su Zakopane. U ovom videu saznaćete kako kupiti avio karte do Krakova i kada, kako stići od aerodroma do Poljskog zimskog sportskog rekreativnog centra Zakopane. Također pričamo o korišćenju gradskog prevoza, preporukama za hotele, atrakcijama u gradu i naravno koliko sve to košta. Luggage in the overhead stowage compartments or under the seat in front of you. Make sure that your seat back is in the upright position, the tray table secured, armrest down, and window blinds open. Mobile phones must be switched off or set into flight mode. All other electronic devices must be switched off. We remind you that the safety instruction card is located in the seat pocket in front of you. Direktne letove nudi Air Srbija. Ponedeljkom, petkom i nedeljom. Letovi petkom i ponedeljkom su ujutru, dok nedeljom lete uveče. Ova raspodela omogućava dolazak ujutru, a povratak uveče, što je idealno za boravak od 6 ili 7 dana, pa čak i 3. Ja sam ove cene pratio i bile su uglavnom slične, pa čak i za sutrašnji dan. I kretale su se uglavnom između 11.000 i 16.000 dinara ukupno. Tako da ovdje nije bitno kupovati karte unaprijed. Ponekad se mogu bukvalno rezervisati i za sutrašnji dan. Ja sam iskoristio svoj rođendanski vaučer pa nisam platio punu cenu. Uvijek naglašavam da imati profil ima svoje prednosti i mane. Za putovanje sa samoručnim prtljagom naravno treba izabrati prvu opciju. Za one koji imaju veliki kofer od 23 kg preporučuje se druga opcija. Ako se izabere prva opcija, a naknadno doda kofer od 23 kg, cena u ovom konkretnom slučaju bit će veća. 25.250 u odnosu na 21.725 dinara, što je oko 4.000 dinara više. Moj savjet, proverite obe opcije i izaberite povoljniju. Da se vratimo na moj let. Ja sam išao jutarnjim letom za Krakov. Jutarnji letovi retko kasne i obično su na vreme. Ova linija nije opterećena, čak ni u sezoni, što se iz priloženog da vidi. Kada sam kroz prozor ugledao Tatra planine, sletanje je počelo. Ako želite još ovakvih savjeta i inspiracije za putovanja, obavezno pratite ovaj kanal i uključite obaveštenje. Na sedištima dok se avion potpuno ne zaustavi i dok ne bude isključen znak za vezivanje. Napomena, ako vam ne odgovaraju ovi dani letenja, uvijek možete koristiti kombinaciju Air Srbije i poljskog lota sa kupovinom dve karte u jednosmeru. A kasnije u toku videa ću objasniti detalje ove kombinacije. Kapetana i svih članova posade, zahvaljujemo vam se što ste leteli Air Srbijom i radujemo se novom susretu na nekom od naših sledećih letova. Za vaše sledeće putovanje molimo vas da posetite naš website airserbia.com i pratite nas na društvenim mrežama. Hvala i doviđenja! Postoji puno opcija za putovanje od aerodroma u Krakovu do Zakopane. Razne agencije i svašta. A nas, odnosno mene, zanimaju redovne linije i povoljne opcije. Najjednostavnija opcija je Flixbus, koji polazi sa stanice odmah ispred aerodroma. Vremena su ova, a posljednji kreće u 18 časova. Iako sam rekao da jutarnji letovi retko kasne, ponekad se to ipak desi. Tako da odluku o tome kako ću otići od aerodroma do zimskog sportskog rekreativnog centra Zakopane sam odlučivao na licu mesta, tek kad sam izašao s aerodroma. Odlučio sam se da putujem vozom, što je značilo da prvo moram doći do glavne željezničke stanice, odnosno Krakov Glavni. Išao sam uz one stepenice i pratio znakove za voz do grada.
Kartu za centralnu stanicu kupi sam na automatu. Znači opcija one best tickets, zatim buy tickets u Krakow main station i na kraju full fare. Plaćanje se može izvršiti cashom ili karticom, a cena iznosi 20 poljskih zlota, što je, boga mi, skoro 5 evra. Dok sam putovao ka tamo, usput sam kupio kartu za voz koristeći aplikaciju Polish Trains. Na ekranu se prikazuju opcije, gore se stavi Krakow glavni, a dole Zakopane. Pošto sam stigao u ovo vreme, prva opcija je bila u 9:58, ali taj voz putuje skoro 4 sata do Zakopane. S druge strane, voz koji kreće u 10:14 polazi kasnije, ali stiže ranije, a put traje samo 2 sata, tako da sam se odlučio za ovaj brzi voz. Cena za ove sporije vozove je 7 evra, a za ovaj brzi između 13 i 15 evra, kako kad. Sedišta se mogu rezervisati bez dodatne naplate, a moguće je scrollovati da se izabere vagon. Ono što nisam snimio je haos na koji sam naišao dok sam tražio odgovarajući peron. Bilo je velike gužve, puno ljudi, a kretanje je bilo usporeno, tako da sam ja jedva stigao na ovaj voz. Moj voz je krenuo na vreme, a pejzaži kroz koje smo prolazili bili su zanimljivi za gledanje. Voz je bio pun do posljednjeg mesta, ali u vozu postoji kafana, što putovanje čini prijatnijim. Ipak, u ovom konkretnom slučaju, bila je velika gužva i kafana je bila puna, nije bilo mesta. Ovaj, po znacima navoda, brzi voz stiže brže ili ima manje stanica od ostalih, a čini mi se da je jedina stanica Novi Tag, koja je svega 15 minuta od destinacije. Kad sam stigao, odlučio sam da pozovem taksi, odnosno Uber, da me odveze do hotela. Međutim, iz nekog razloga ovdje je signal baš slab, pa je moja lokacija skakala svuda po telefonu. Kada je marka bila približno tačna, pozvao sam Uber. Njegov pick-up point bio je tačno ovdje, a cena iznosila oko 9 evra, što mi se činilo prihvatljivo. Ubrzo sam bio na putu za hotel. Napomena, da sam išao Flixbusom, stigao bih u 13:25, dok sam vozom stigao u 12:15. I to mi je delovalo kao bolja opcija. Iskreno, da sam znao za onaj haos na željezničkoj stanici, verovatno bi se odlučio za Flixbus zbog jednostavnosti. Pri izdvajanju Ubera važno je odabrati pravi. Logično, ako imate skijašku opremu, odabrat ćete Uber Ski. Uber također nudi opciju da se sačeka vožnja nekih 10 minuta i onda je vožnja jeftinija. Tako da, ako ne žurite, ja nisam žurio nigde, odabrati opciju da se sačeka i povoljnije se plati. Ovdje također radi Bolt pod istim uslovima. Ja uvek proverim šta je jeftinije, da li Bolt, da li Uber, i onda pozovem. Još jedna napomena, kada se Bolt promeni sa kartice na cash, nekada je povoljnije tako, a nekada je povoljnije karticom, tako da treba obe opcije proveriti. Iako je ovo mali grad, ima solidno organizovan gradski prevoz. Karte se mogu kupiti na mašinama na stanici ili na samoj mašini u vozu. Pojedinačna karta košta 4 zlota, 3 dana 20, a 7 dana 36. Problem je što ovi aparati primaju samo kovanice, ali se može platiti i karticom. Bitno je da se poništi u aparatu, jer onda ne važi. Tabore na stanicama pokazuju kada ide sljedeći autobus,
a ono što mi se više puta desilo jeste da, recimo, ovaj autobus 14 u 17:07 jednostavno nestane sa spiska i to je to, ne dolazi. I onda mora da se čeka sledeći, koji je za recimo 40 minuta. Tako da ako žurite, uvek budete spremni da pozovete Bolt, odnosno Uber. Moj izbor je bio Tatra Hotel, a birao sam ga na osnovu cene i usluge koje pružaju. On se nalazi na samo 15 minuta vožnje gradskim autobusom od centra grada i malo je van grada. Cene se kreću od 400 i nešto evra za 6 dana do 805 evra, u zavisnosti od perioda boravka, dostupnosti i koliko je osoba u pitanju. Ako se rezerviše nekoliko dana unapred, a ne kao ja od danas za sutra, ne mora da se plati odmah online preko bookinga, nego može i na licu mesta kad se dođe. Check-in je oko 15:30, a ja sam stigao oko 13, tako da sam imao vremena pa sam odmah otišao u hotelsku kafanu na ručak. I iz nekog razloga ispalo je da moja soba neće biti spremna u naznačeno vreme. Iako sam rekao da to nije nikakav problem, hotelsko osoblje je insistiralo da mi plate ručak, a dobio sam i kafu i kolačicu, što je zaista lepo od njih, iako ja ne bih pravio apsolutno nikakav problem 15 minuta gore dole. Obroci u ovom hotelu su na bazi polupansiona, pri čemu ručak traje od 16 do 20 časova, što je po meni bilo malo čudno i ovo je manje više bio za mene pun pansion. Moja jedina zamerka je to što su svi nazivi jela bili na poljskom. Ja jesam Balkanac i neke stvari sam razumeo, a ova neke druge sam morao da prevodim da bih video o čemu se radi. U hotelu uvek ima aktivnosti jer hotel nudi mnogo sadržaja, poput recimo ove kafane sa bilijarom i kuglanjem. Ovo je snimano ujutru pa je mesto bilo prazno. Postoje i 2 bazena u samom hotelu i 2 džakuzija, pri čemu ovi džakuzi imaju neka 3 programa. Kad se upali, nema gašenja dok se ne završi program. Voda u bazenu i džakuziju prema mojim standardima je čak i bila i pretopla. Sa druge strane imaju spa, saunu, solarijum i teretanu. Hotel nudi i sanke, koje se mogu uzeti i odmiti na stazu. Bitno je da se uzmu sanke s oznakom hotela, jer neke mogu biti i od drugih gostiju. Iza hotela se nalazi blaga staza pogodna za skijaše početnike, ali i za one koji žele da se sankaju. Okolina hotela je također zanimljiva jer oko ove crkve se nalaze odlični selfie spotovi gde se mogu napraviti lepi snimci i fotografije. Stanica gde staju autobusi koji vode u centar grada je odmah iznad hotela, a tu se nalazi i prodavnica koja radi do 20 časova i dobro je snabdevena. Hotel je veliki sa puno soba i naravno ima lift. Moja soba je bila na 3., odnosno poslednjem spratu. Otvarala se na karticu.
WC i kupatilo je bilo veliko sa ogledalom, fenom i prostorom za tuširanje, šamponom. Postoji i rešetka za sušenje odeće i drug. Ja sam imao ovakve prozore pošto je bila single soba. Neke sobe imaju terase, ali ja nisam dobio tako. Postoji roletna da se spusti ako je sunce prejako. Soba je zaista bila topla, pa nisam ni dirao radijator. U sobi se nalazio neki aparat za kafu, ja ga nisam koristio, sam imao kafu dole u restoranu. Opet, moja lična zamerka, bio je samo jedan šteker koji je bio pored kreveta. Možda u većim sobama ima više, ja ne znam, kod mene je bilo ovako. Prvo što sam obišao je velika skakaonica, pošto je bila najbliže mom hotelu. Krenuo sam od hotela autobusom i išao do ove stanice. Neću ni pokušavati da izgovorim ime stanice, ali to je ova. Od stanice sam se vratio malo unazad, odmah desno na ovom kružnom toku i prošao kroz ovu ulicu. Pored velike skakaonice se nalaze naravno shopping štandovi. Tu možete pronaći sve od magneta za frižider do ručno rađenih suvenira specifičnih za ovaj deo Poljske. Dok ovo gledate, da kažem još neke korisne informacije. Najbliže što Poljaci imaju rakiji je nalevka. To se pravi na primjer od šljive ili višnje, ali zaslađuju medom ili šećerom. A najsličnije vodki je zubrovka. Sličnog je ukusa kao vodka, ali se zaslađuje travom iz šuma, a ima specifičan ukus. Direktan ekvivalent u ćevapima ne postoji, ali poljski faširani odresti su najsličniji našoj pljeskavici. Blage ski staze se nalaze odmah tu ispod i tu možete probati vaše skijaške veštine ili jednostavno napraviti lepe slike kao i ja. Malo dalje, niz ulicu ima još aktivnosti i zanimljivosti. Ovaj snežni lavirint privlači najveći broj posetilaca i deluje mi veoma zanimljivo. Tu su i razne skulpture od snega, gde su ljudi pravili slike. I ovo je u stvari neki Luna Park koji bi ja nazvao nekakvim snežnim Luna Parkom. To jest, ima za svakoga po nešto. Vratio sam se na onu stanicu i odlučio da ne komplikujem. Uzeo sam autobus 11 ili 14, svejedno, i vozio se samo 3 stanice.
Uputio sam se ka glavnoj šetačkoj zoni, odnosno čuvenoj Krupovki ulici. Kao i svaka šetačka zona, ova je puna aktivnosti. Radnji za šoping i ostalo. Ja sam išao uzbrdo i malo posle Mredonda sam krenuo desno jer sam teo da nađem Tatra muzej. Ovde sam naišao na kafanu sa živom muzikom, zvučalo je dobro, ali ja se nisam zadržavao jer nisam znao reč pesama. Odmah pored ovog Iluzio parka, u koji nisam svraćao, nalazi se Tatra muzej. I ulaz košta 20 zlota. Ja već pišem samo na poresku. Ovo mi je bilo zanimljivo jer sam mogao saznati više o istoriji ovog kraja. Nažalost, neka objašnjenja su dostupna samo na poljskom, a samo ponegde ima na engleskom. Primetio sam takođe da neke od ovih narodnih nošnji podsjećaju na one sa Balkana, možda su čak i slične. Naravno, takođe se može saznati o istaknutim ljudima iz ovog kraja. Kada sam se vraćao prema glavnoj ulici, naišao sam na neki trg i izgledalo je važno, pa sam se slikao. Na samom kraju ulice, nizbrdo, nalazi se katedrala. Lepa je za videti i izgleda okej. Na kraju ulice pa levo, kratka šetnja od Krupovske ulice do ove drvene kuće koja je muzej i simbol zakopanog stila. To je prva kuća izgrađena u zakopanom stilu. To stoji u tekstu. Koliba ima 5 soba, a svako od njih ima neku funkciju. To jest imala je neku funkciju. I lepo je za razgledati. Jedna od najznačajnijih stvari koje se moraju posetiti je Gruba Luvka. Brdo se uzdiže na 1103 metra nadmorske visine. Nudi panoramski pogled na grad i na planinu. Nalazi se u neposrednoj blizini glavne šetačke zone i može se lako doći peške. Tokom šetnje prolazite ispod glavnog magistralnog puta gde vas očekuju brojne radnje sa suvenirima i raznovrsnim artiklima. U samom podvožnjaku sam naišao na štandove sa raznom hranom. Neki ovde proizvodi su jako interesantni, recimo ovo je sve samo od sira.
Nakon što prođete sve ovo, stižete do početka žičara koja vodi do istoimenog brda. Ovde se može ići peške, mada to ne bih preporučio ako niste u dobroj fizičkoj formi. Red za žičaru je bio prilično dug i čekalo se dugo da se kupi karta. Negde sam pročitao da je moguće kupiti kartu online, pa sam odlučio da to uradim. Otišao sam na njihov sajt, koji ostavljam u opisu, naravno, izabrao gubalovku, odabrao kartu za vožnju gore-dole, pa onda regularnu kartu. Pri kraju procesa unosio sam podatke, malo me je zbunilo jer Srbija nije bila na spisku zemalja. Odmah sam se obratio šalteru za reklamacije i rekli su mi da izaberem Jugoslaviju. Pa dobro, ajde. Kad se završi sa kupovinom, karta stiže na e-mail i na SMS. Vrlo praktično. Preskočio sam naravno red, skenirao kartu i ušao. Ovo su neke cene karata kako u sezoni, tako i van nje. Posle vožnje izlazi se na glavni plato koji je izuzetno popularan za fotografisanje, što se iz priloženog da videti. Jeste, pogled je lep i moram se složiti. Svi slikaju sve i svakoga. Svi su bili zauzeti hvatanjem savršenih kadrova za slike. Aktivnosti ima sasvim dovoljno, uključujući i kafane, koji su verovatno skupe pa se ja nisam zadržavao. Naravno, štandovi za prodaju su nezaobilazni. I ovde sam shvatio da je ovo red za vožnju nazad i da se puno čeka. I odlučio sam da ne čekam i da se spustim peške niz onu stazu. Spust je dosta strm i treba biti pažljiv. Da sam znao, verovatno bi čekao onaj red. Ipak, ima prelepih predela i pogleda za slikanje. A neki posetioci su se kretali van staze po šumi. Posle nekih pola sata sam stigao do kraja i moram reći da je bilo naporno, iako i nizbrdo. Uzbrdo je sigurno mnogo naporno i ljude koje sam sretao usput je bilo ovako. Prvo sam sretao ljude u majici, pa onda u dukserici, pa na kraju u jakni. Znači ljudi počnu u jakni i penju se, oznoje se verovatno mnogo i na kraju završe u majici. Akvapark je poznat u ovom mestu. Od mog hotela do stanice Vatra potrebno je samo 10 minuta, a onda lagani hod da bi stigao do akvaparka. Svi bazeni koriste termalnu vodu koja je prijatno topla, 32 stepena. Ova termalna voda ima mnoge zdravstvene prednosti koje ne bih sad sve navodio, ali bih želeo da naglasim da je važno obratiti pažnju na dehidraciju zbog visoke temperature. U ovom parku ima 5 tobogana, a najzanimljiviji je ovaj zeleni, dužine celih 166 metara i vodi napolje. Iz nekog razloga svuda su znakovi da je zabranjeno snimanje. Pa je ovo sve što sam uspeo da zabeležim.
Sam park radi do 22 časa, što znači da ovde možete provesti ceo dan ili recimo jedno popodne. Ili možete doći kao ja kad završite sve, uveče od 20 časova pa nadalje. Pametno je malo ranije krenuti iz akvaparka zbog gužve u slačionicama. U mom slučaju, ja sam uvek stigao na poslednji autobus u 22:25 koji ide ka mom hotelu. Uvek sam ovako tempirao i uvek sam uspeo. Iako se ovde moj obilazak grada i znamenitosti završava, napominjem da je ovo samo mali deo onoga što ovo mesto nudi. Ima mnogo drugih atrakcija, od termalnih voda u okolnim gradovima do staze za skijanje koje nisam istraživao, raznih izleta i sl. Ovo je ono što sam ja smatrao najvažnijim. Interesovanja se mogu razlikovati u zavisnosti od osoba. Nakon ovoga, ostao mi je samo povratak za Beograd, ali o tome ćemo pričati u sledećem segmentu. Kada je došlo vreme za povratak, krenuo sam nazad. Zvao sam Uber, cena je bila ista kao i kad sam dolazio, a naravno ja sam iskoristio onu opciju čekanja da bi platio što manje. Dovezao sam do istog mesta za pick-up kao i u dolasku. Potpuno isto. Što je značilo da ću morati da prošetam do autobuske stanice. Autobuska stanica nije daleko, tamo napred i desno, ulica paralelna sa železničkom stanicom. Na peronu je trebao da uporedim broj autobusa sa kartom koju sam kupio. I to je bio taj. Napominjem, ovu kartu sam kupio kada sam dolazio u Zakopane, dok sam se još vozio vozom, jer sam tada odlučio da se vratim autobusom, a ne vozom. Iako na ovom panelu nije naveden aerodrom kao stanica, ovaj autobus je išao tamo. Vožnja trebala da traje 2 sata i 50 minuta. I krenuli smo na vreme. I to je bilo to. Napustio sam Zakopan. Ovaj autobus je imao Wi-Fi koji je radio sasvim dobro za moje potrebe. I utičnicu za punjenje telefona ili neku drugog uređaja. Autobus je bio skoro pun, gotovo do poslednjeg mesta. Ali vožnja mi nije delovalo naporno. Autobus prvo ide nekim magistralnim putem, onda nečim što podsjeća na autoput, pa onda pravim autoput. Autobus imao nekoliko stanica usput, a na glavnoj stanici u Krakovu većina putnika izašla. A onda se autobus napunio putnicima iz Krakova, što nam je oduzelo dosta vremena i tu smo počeli da kasnimo. Ovaj autobus, po redu vožen kao što ste vidjeli, treba da stigne na aerodrom u 17:25, ali ja sam u 17:45 još uvek bio na putu. A na aerodrom sam stigao malo posle 18 časova. Zato uvek kažem da je važno predvidjeti ovakve situacije i ostaviti malo prostora, kao što sam ja učinio. Moj let je bio u 20 časova, tako da je sve ispalo u redu. Uvek savjetujem da ostavite dovoljno vremena za nepredviđene okolnosti poput ove i nikada ne uzimajte prevoz koji stiže tačno na vreme ili u posljednjem trenutku, zbog nepredviđenih situacija. Sada se vraćam na opcije koje sam pomenuo na početku ovog videa. Ovaj jutarnji let Air Srbije nema drugi način nego da se dođe ovim autobusom u 23 nešto. Stigli bismo oko 2 sata, a zatim bismo morali da čekamo dugo na aerodrom. Vozom se takođe ne bi stigao na vreme. Onaj Lotov let u 12 časova sa presedanjem u Varšavi, Flixbus takođe ne bi bio opcija za njega. Najraniji voz takođe ne bih preporučio jer je previše blizu i teško se uklopiti.
Možda bi opcija bila doći u Krakov pa prespavati, ali to podrazumeva dodatne troškove. Stoga, najbolja kombinacija koju ja preporučujem, a ja znam najbolje, je ponedeljak, nedelja. Alternativno, petak, nedelja. Sam aerodrom. Većina free shopova se nalazi pre pasoške kontrole, pa je najbolje obaviti kupovinu pre toga, odmah nakon bezbednosti. Nakon pasoške kontrole izbor je nikakav. Postoji samo jedan free shop. Iako je autobuski transfer, on je kratak. To je zato što je ovo mali aerodrom. Tokom leta kao i u dolasku dobio sam malu plazmu i vodu. To je bilo to. Prema redu vožnje, ovaj let treba da traje skoro 2 sata, ali mali broj putnika omogućava brži boarding i sve efikasnije. Na kraju, jedva sat i 15 minuta kasnije sam se vratio u Beograd. Rezime radim za 2 osobe za 3 dana, pošto je to ono što većina nas može da priušti. Pretpostavljam da ćete naći povoljne avionske karte, recimo 140 evra, mada sam viđao i za 120 evra. Znači to bi bilo ukupno 280 evra za kartu. Pored toga, Flixbus košta 45, što nas dovodi do 325 evra samo za put. Hotel za 2 osobe košta 244 evra, što ukupno iznosi 569, odnosno 284 evra po osobi. Postoje povoljnije opcije, ali ovo je cena za hotel, polupansion koji nudi nešto blizu punog pansiona. Bazen, džakuzi i razne druge usluge. Informacije radi. Putovanje od 6, odnosno 7 dana, ukupni troškovi bili oko 1130 evra, što je 565 evra po osobi. Nije loše. Ostali troškovi zavise od izbora u koji ćete termalni centar otići, koliko puta planirate posjetiti Jakova park i da li ćete koristiti žičaru ili ćete ići peške do Dubrovke. I naravno, da li planirate shopping u šetačkoj zoni i na mnogobrojnim tezgama u gradu. Nadam se da je moj video pružio dovoljno informacija i inspiracija za putovanje. Hvala na gledanju i srećan rad!